podcast u živo. Drugačija radio veza. Dobar dan, 11 sati, 10 minuta, posljednja ovo neđeljna drugačija radio veza. Moj gost, Radoje Cerović, komunikolog. Dobrodošli. Poštovanje. Hvala lijepo za odvojeno vrijeme u žestokom ritmu obavezah. Ništa, čast nije. E, Naslovio sam temu današnjeg razgovora, možda malo sužava, ali zapravo vjerujem će biti prihvatljiv uvod. Ko su snajperisti na društvenim mrežama? Zašto sam upotrijebio termin snajperisti? Zato što u tom svijetu snajperisti važe za najbolesnije ljude, za najgore ljude, za one koji kroz durbin vide lice čovjeka, ponekad žene, djeteta, koje pucaju. E sad, ovi ljudi o kojima ćemo danas pričati, koji su povod za današnji razgovor, također znaju i lik, i, i, i još više, i dijelo, snajperisti ponekad osim lika ne znaju ništa, ovi znaju sve i na svoj način pucaju, obračunavaju se, šalju, ili žele da pošalju, što bi rekao naš premieru, duhovnu smrt <laughs> ne, na koje uh, oštre oružje. Uh, neposredan povod je ovo što se dešava posljednjih dana, jedna zaista nevjerojatna hajka na društvenim mrežama uh, protiv koleginice Mirke Dević iz uh, gradske televizije, protiv Dalibor Keuljarević uh, iz CGO-a, ali čim sam rekao, nevjerojatno ugrizao sam se za jezik, jer je to nešto što bukvalno imamo svakog dana a, uh, i ne vidim zašto bi bilo nevjerovatno <laughs> da kažem, ugrizao sam se za jezik, nešto što nam se dešava već, uh, pa moglo bi se reći, i, i decenijama. Uh, za početak, šta me zanima, uh, imate li vi neku predstavu o profilu, o karakteru, o psihološkom profilu te vrste ljudi koja se na takav način obračunava sa ljudima koji su i meta? Uh, tu predstavu, da, I imamo tu predstavu na neki način, s tim što ono što je, mada je to i očigledno iz uh, gore izloženog, da se, radi, da se ne radi o tako rijetkim ili izuzetnim, nažalost, profilima ličnosti koje se u to upuštaju. Radi se o, reklo bi se, o relativno ili na izgled relativno potpuno uobičajenim i normalnim podnavodnicima ljudima koje srećemo svuda oko nas. Kako se od normalnog čovjeka postaje neko ko radi odstrel? Bilo kakve vrste na društvenim mrežama, putem verbalnog nasilja ili putem fizičkog nasilja ulazu u zgrade ili putem dizanja u vazduh e, bombom. bom, Ja imam na mom blogu upravo ta jedan, ta jedan, to jedno objašnjenje kako dolazi malo ovako kompleksnije psihološko, kako, kako nastaju ubice, sam, e, samubice bombaši. Jel? Ja? Na vrlo sličan način, naravno kroz mnogo manje ekstremne procese imamo i upravo takve ljude. O čemu se radi? Radi se o jednoj potrebi identifikacije sa sopstvenim socijalnim okruženjem. Postoje oni koji su plaćeni da to rade. Oni nažalost, uopšte nisu većina. Oni su manjina, ali oni pokreću jedan social bubble u kojem moj vojnički zanos da učestujem u takvom vrsti pljuvanja, vrijeđanja, urlikanja i tako dalje, ponižavanja, je skoro pa neka forma, kako da kažem, dužnosti koju ja imam prema toj mojoj zajednici. Jel? I to je fenomen koji je tipičan za takozvanu identity politics. Šta je identity politics? Dizajner nešto nacrta i ja se identifikujem sa tim znakom. Znači, krivi su dizajneri. Ja volim da se našem kada krivo se dozve. Tu sam upravo zapisao da pitan dužnost, on je tako osjećaju ili dužnost i izrije komu je nametnuta? Mi smo, imamo instinkte koji su nastali u vrijeme kada je moj Čopor morao da se brani i kada je to bilo preče od bilo čega. Zašto? Jer je cijena a, neodbranjivanja Čopora smrt, ali neminovna smrt, bez imalo... M, šimpanze, naše najbliže srodnici, se kolju po 3-4 godine do genocida, do istrebljenja druge grupe. Ili druga grupa ode, ili bude do kraja istrebljena. Do, do, do zadnjeg, makar muškog. Jel? Do istrebljenjine ili naše. Tako je, tako je. E sada, vi imate mehanizme koji su bazirani na tome. To su instinktivni mehanizmi u kojima ja moram se identifikovati s mojim čoporom i ja moram da se borim za moj čopor. Onoga trenutka kada mi je dato oružje, ja ću se boriti oružjem, onoga trenutka kad su mi date društvene mreže, ja se borim, društvenim mrežama. E sada, neminovno je da borba takve vrste kroz identifikaciju, tu in-group identifikaciju, ovo smo mi, je, to su oni, i ja nacrtam jednu liniju, ko šimpanze su te linije vrlo jasne, ovo je moj čopor, ono je tvoj čopor. I mi, jasno je ko kojem čoporu pripada i zašto ga brani, ne iz nekih ideoloških razloga. Obstanak. Ne. Kod ljudi je to jedna mnogo kompleksnija i, nažalost, vrlo proizvoljna stvar. Gdje vi možete da crtate potpuno proizvoljno linije i da kažete, aj sad, se malo koljite. Jel? Ono što nas za ovaj traktat interesuje, to je, mi smo, ja pripadam sad nekoj tu grupi i ja u toj grupi osjećam, e, kako da kažem, osjećam veću zaštitu ukoliko sam ja aktivno involviran u tu grupu. Mene ta grupa štiti. Što je veći moj strah, što je veća moja potreba da se ja identifikujem sa tom grupom. Znači, ako postoji jedna karakteristika ličnosti junaka koji opasno pljuju drugu stranu na društvenim mrežama, vrijeđaju im svu porodicu i tako dalje, tako dalje, to je anksioznost, strah ili nemir i osjećaj nezaštićenosti i potrebe da ja zaslužim zaštitu mog čopora na osnovu čega ću ja da dobijem neku vrstu statusa. I... Onaj. E sad, E, uh, ono što je bitno to shvatiti, da to nije pitanje moralne kategorije. Ja moram priznati. Iako bi mi vrlo lijepo bilo da kažem vidi kakva je ovo džukela koja je ovo mogla da napiše. Ja? To je teza koja zaslužuje ozbiljno objašnjenje. Zato što je to zasnovano na dubokim uh, instinktivnim mehanizmima. I ti instinktivni mehanizmi. Uh, upravljaju mojim ponašanjem mnogo više nego bilo kakvo učenje koje sam ja mogao da dobijem od društva, od kulture, raz, razdvajanje dobra i zla i tako dalje, tako dalje. Mi jesmo skloni da pratimo dobro šta je diktat moje kulture i šta je čovjesto, junaštvo što je diktat, recimo, crnogorske kulture, jel? Ali postoje duboki nesvjesni mehanizmi koji mogu da budu jači. Koji je to nesvjesni mehanizam koji nas u crnogorskoj kulturi čini, odnosno na, ovim prostorima čini posebno podložnim tim mehanizmima, to je jedan, jedna kategorija koja se zove uncertainty avoidance. Što bi u prevodu na Starocenogorski... Što bi u prevodu na bilo strah od neizvjesnog, od nepoznatog, neupuštanje u e, nove stvari i tako dalje. Ili ako ćete to prevedemo, kukavi čluk. Mi volimo da kažemo da smo, da smo ovaj junaci. I to je super. Ako jesmo super, meni je veoma drago. Mi imamo to kao jedan od postulata. Ali Hofstede Insight, kao jedan od vrlo renomiranih međunarodnih e, istraživanja, gdje možete fino da odete na sajt pa da uporedite, da ukucate fino pa da uporedite kakvi smo mi u odnosu na bilo koju zemlju Evrope. I vidjet ćete da smo mi jedna od zemalja sa najvišim u Evropi uncertainty avoidance faktorom. Šta to znači? to znači da smo prošli kroz velika iskušenja istorijska, da oni koji su bili najhrabriji su u stvari poginuli. A mi smo u velikom procentu potomci drugog, trećeg ili četvrtog reda. Djeca manje istaknutih junaka. Tako je. I iz tog četvrtog reda, kao djeca manje istaknutih junaka, ne ostaje nam drugo nego da lajemo preko društvenih mreža. I sad, uh tu se otvara nekoliko pitanja. Znači, pomenuli ste čojstvo i junaštvo. Na ja, koncept koji ne treba objašnjavati. Strašno smo voljeli da govorimo o našem parlamentu kao o Domu Lordova u odnosu na neke iz okruženja. A, strašno smo bili ponosni na to kako riječ u Crnoj težinu, kako ljudski obraz i ljudsko dostojanstvo mnogo više vrijede samom činjenicom da smo malo neanonimno društvo, nego u nekim brojnim i toliko po prirodi stvari ošetljivim na te kategorije. zaista čini mi se da je dugo bilo tako. Šta se desilo? Ko je kreirao? Kad je kreiran taj ambijent u kome su ljudi tako ipak masovno počeli da rade stvari koje ovdje nikad nije su bile cijenjene kao vrlina. Nego čini mi se da su bar kod jednog dijela svoje publike uspjeli da time što je prezirano vijekovima savrijede status ono, gotovo junaka, hrabrih ljudi. Evo ovako ću vam reći. Znači, tekovine moderne civilizacije, pogotovo zapada, kao što su sloboda govora, kao što su uh, umjeće dijaloga, razmjene ideja, demokratska debata i tako dalje, i tako dalje. Tolerancija različitosti, otvorenost za razliku, razne, znači uzaziranje od raznih fobija, homofobija, transfobija, ne znam, nacionalnih fobija, vjerskih fobija i tako dalje, je jedna nesumnjiva tekovina, ali nije dostignuće koje se stabilno održava. Razumete, to je kao da vi se trenirate da bacate trojke vi ćete ako dobro trenirate, vi ćete sigurno biti bolji u ubacivanju tih trojki, ja znam da govorite košarku. I ovaj, ali e, ako prestanete da trenirate ili ako ste pod stresom, vaša sposobnost ubacivanja trojki neće biti ni izdaleka onako jeste mali ranije. Šta to znači u konkretnom slučaju? Pucaću bezmog... ih kao gober slobodna bacanja. <laughs> Eto tako. Znači, e, šta to konkretno znači u ovom slučaju? To znači da smo mi posle drugog svjetskog rata mislili da, je, da je smo porazili fašizam, pa se ispostavilo da ne samo našim krajima nego budu. Mnogo šire, gde smo najmanje mogli očekivati, su se pojavili vrlo jake i ekstremne desnice. A, zašto? Zato što smo mi kao ljudska vrsta skloni. To je jedna forma, da kažem, emocionalne regresije. Kad smo izloženi određenim uslovima, naše sofisticirano, intelektualno, pacifističko i ostalo djelovanje se povlači u drugi plan. To je kao ono, kažete, ako mene neko pukne macom po glavi, teško da ja mogu da... I onda postoje oni kojima je zadatak da pucaju macom u glavi, jer u takvom se okruženju mnogo bolje snalaze, to im je u interesu. I oni su, vjerujte mi, mnogo jači od onih koji pokušavaju da pozivaju na dijalog. Ako vi vrijeđate, ako vi udarate, ako vi e, ponižavate, ako vi napadate fizički ili tako nešto, vi koristite jedan od najmoćnijih instrumenta manipulacije ljudima. I vi time manipulišete i vaše istomišljenike i one ne istomišljenike. Onoga trenutka kada se u jedan prostor ubace bombe, dimne bombe, vrijeđanja, govora mržnje, omalovažavanja na bilo kojoj identitetskoj kategoriji, ali baš bilo kojoj i tako dalje i tako dalje vi imate da se ukupni, ukupna kultura dijaloga i razumijevanja u tome prostoru drastično smanjuje. Drastično se smanjuje. Ne samo od strane onih koji to promovišu. Drastično se smanjuje uopšte. I mi se vraćamo u ovom trenutku. Ne kažem da smo mi jedini. Ima tu slični primjera i, i, i u, Evropskoj, u Srede Evropske unije, ako ćemo pravo. Ali, Konkretno mi se u ovom trenutku vrlo ozbiljno vraćamo na defaultna podešavanja. A kad govorimo o defaultnim podešavanjima, ne govorimo o defaultnim podešavanjima od prije 20 godina. Govorim o šimpanzama. Govorim o onome što je e, e, jedna nama najsrodnija vrsta koja je patriarhalna, hjerarhijska, nasilna, sklona genocidu. I mi idemo, ne kažem do kraja, ali idemo u tom pravcu. Kako je lako gurnuti nas natrag? Sve ljude i sve zajednice vrlo lako gurnuti na trak. Može li se reći da su 90. bile duhovna priprema za to guranje na trak, a da je nakon toga stvoren aparat kroz društvene mreže, kroz interaktivne portale, kroz more kablovskih televizija, koje su uh, borbu za gledanost uh, vodile kroz razne farme. Ja se ne bih složio da je bila priprema, jer nama, ljudskim bićima, za to priprema ne treba. Mi smo za to vrlo pripremljeni. Šta je ovo bilo neka inicijalna kapisa? To je bio jedan sjajan eksperiment. U bog u, u neki centar. To je bio jedan sjajan eksperiment koji je, da je bilo sreće, nam pokazao koliko je lako skliznuti u ludilo. Koliko je lako, koliko je tanka linija koja iza koje nema povratka. Point of no return. Međutim, e, igrati se sa instinktivnim mehanizmima takve vrste, sa identifikacijama, sa simbolima i tako dalje, je prijetnja instinktivno gledano. Za naše instinkte to je prijetnja smrću. Vi pred smjet, prijetnjom smrću e, u suštini svi ula, izlačimo kanđe. I onda imate jedan prostor u kojem su svi izvučenih kanđi, u kojima više nema dijaloga, u kojima nema kreativnosti, u kojima nema dogovora, u kojima nema konstruktivne misli, u kojima, u kojima oni koji žive na pitanjima, na pitanjima cijepanja, na jedino oni profitiraju. Svi ostali ne da li smo mi kao po, po tim karakteristikama, ovo je jedna strašno interesantna stvar, mi smo po tim karakteristikama izmjereno gledano, kad gledamo ta recimo Hofstede Insight, mi bi trebalo budemo jedan izuzetno opasan teren, strašno zapaljiv. A mi smo pokazali dugo vremena, makar u onim 90. godinama, da proporcionalno onome što se došavalo oko nas, smo bili u stanju da zadržimo. Šta to znači? To znači da je linija vrlo tanka i da je, bio, i da je to bio veliki bio podvig u, to, u tim godinama ne upasti u, taj, u, to, u tu rupu bez nao Govorimo o Crnoj Gori. Govorimo o Crnoj Gori, uh -huh. tako je. E sad, s druge strane karakteristike koje vidimo na tom Hofstede Institute, recimo ovo, ova pitanja straha koje sam prije pominjao, ili recimo jedna, interesantna stvar koja zove power distance, a to je kako smo mi jedno vrlo hijerarhijsko društvo koje je strašno, koje je strašno je podanički i napravljeno prema hijerarhijama. To je moralo tako u vojnim društvima kako je bila Crna Gora, to je moralo tako da bude. Međutim danas je od strane takozvanih demokratskih političara vrlo lako zloupotrijebiti taj mehanizam. Vrlo lako. Znači došlo je od strane vrha nekakva linija, nekakva komanda, mi se prema tome odnosimo. Zamislite, uh, da je taj power distance, ta neka, taj neki osjećaj da, su, da je hjerarhija iznad mene vrlo daleko, jel? Da, da su da velike razlike, da mi imamo nešto malo manji power distance od Saudijske Arabije. A ja kažem, Saudijska Arabija je, ako ste saudijski državljan, vi ćete vaše kralja da vidite jednom godišnje na televiziji ili dva put, ali nikako uživo, a mi ove naše kraljeve koji god da su srećamo svako malo u kafani. Jel? Kako to objašnjate? S tim što o, Saudijski kralj baš nema opoziciju, ovdje uvijek odnos snaga bio tu među. 20 e, godina se ovdje vrti u dva, tri poslanika. Odnos, dakle, vi imate jedno društvo koje nije baš tako homogeno, ne bira e, svoga jednoga gospodara, ali bi se možda trago moga što ste vi rekli, moglo zaključiti da, da svako parče društva ima nekoga svoga gospodara? Ima i vrlo je sklono da se vrlo podanički prema njemu ovaj, odnosi i vrlo je podložno da ukoliko ti gospodari ne paze dobro što rade, vrlo je podložno krvoproliću. E, ali tu mi je nešto sad jako zanimljivo i čini mi se da, da ima smisla pokušati da se objasni. Dakle, rekli ste za 90. ono što je jasno, da je to bio pokazatelj kako je lako i ukoliko duboko ludilo skliznuti. Mm -hmm. Sad nije trebalo, čini mi se, biti pretjerano pametan, odgovoran, pa razumijeti da se opet može u te vode zaplivati ako dozvolite da i na društvenim mrežama, i interaktivnim portalima, i kompletnom javnom ambijentu, govor mržnje bude toliko prisutan. Zašto je izostao taj jedan institucionalan odgovor? Ili da zaokružim do kraja, pa onda možete slobodno da odužite sa odgovorom. Zašto smo mi sve ove godine imali apsolutizaciju vrijednosti slobode govora i kako je vrijeme prolazilo, kako je govor mržnije jačao, sve manje smo, mislim da bi to mogao dokazati istraživanjem egzaktnim, sve manje smo pominjali odgovornost za javnu riječ Sloboda je užasno važna kategorija. Bez nje sloboda govora ne ide. Zašto je to tako bilo ili je tako već 20 kusur godina? Nažalost, i da smo je pominjali, ne bi mnogo dobili. Hm. A nismo je pominjali. Ni institucionalnom zaštitom prava ljudi, ono što mu ustav garantuje na ljudsko dostojanstvo, na mir, na pravala. Ja kad razgovaram sa nekim malo starijim ljudima, onako koji nisu internet generacija, Pa mi oni kažu, to ti je tako i tako, pročitao sam, kaže, na internetu. <laughs> Siguran budi. <laughs> pročitao sam na internetu. Da? Znači, ideja da je iza nekog medija, nekoga ko može da dođe do velikog broja ljudi, ko prenosi neku informaciju, postoji odgovornost nekoga, hjerarhijska odgovornost neke uredničke strukture, pa se kaže glavni odgovorni urednik i tako dalje, je, nažalost, sviđalo se to nama ili ne odavno mrtva nisu je toliko ubili zakoni koliko postojanje alternativnog kanala gdje je svaki influencer medi, gdje je svaki podcaster mediji, gdje ako ja imam 5000 pratilaca na Facebooku, ja sam za crnu goru vrlo ozbilja mediji. Ja mogu dođem do stravične količine ljudi i da pronesem moje... Imate moje... Po poslanika s tim pratilacima? Vi imate ne samo u Gori, vi imate medijske fenomene, kao što recimo pet zvijezdica u Italiji, koji su sa nule došli na, na, na apsolutnu, skoro po apsolutnu vlast, jel? imaju predsjednika vlade i tako dalje i tako dalje, na bazi vrlo lukavog i, i sofisticirano korišćenja društvenih mreža. E sad, onoga momenta kada imate toliku fragmentaciju medijskog, ajde da nazovemo tako, prostora, ne možete da imate odgovornost. Ali ono što je veliki problem, to je Da je opet tu došlo do takozvane veponizacije društvenih mreža. Šta to znači? Prvo, činjenica da su društvene mreže, kako da kažem, postale osnovni e, mehanizam ko, mm, komunikacije, je činjenica broj nula. Međutim, onda imamo botove. Šta su botovi? Botovi su neko koje je inicijalno trebao da proširi moju riječ. Ja sam nešto rekao, imamo ih sto botova, oni će to dalje da prošire da, da do što više ljudi kapilarno dođe. Međutim, mi danas imamo jedno potpuno novo korišćenje botova. Ne za proširivanje moje riječi, nego za učutkivanje protivničke. Vi to možete da vidite, znači na bilo kojoj društvenoj mreži, pozmite Twitter ili Facebook kao glavne, pokušajte da kažete nešto što je svrstano na jednu stranu i vidjet ćete koja količina zapanjujućih uvreda, prijetnji, užasa vam se sručuje na glavu ti botovi više ne rade ono zašto su inicijalno izmišljeni. Oni su oružje. Oružje kojim se prijeti i koje učutkuje. Dio specijalnog političkog rada. Tako je, sa tu sam htio da dođem. Znači, a šta ako? A šta ako? Ja želim da se borim protiv nečega. Recimo, želim da napadnem zapadnu civilizaciju. Želim da napadnem zapadnu Evropu. Meni smeta Francuska, Njemačka, Italija, Španija i tako dalje. Ta zapadna civilizacija se zasniva na nekim takovinama. Između ostalih te takovine su nauka, tehnologija, sloboda govora, tolerancija i tome slične stvari. Odlično, ako ja krenem vojno, mala je šansa ću duhtijem. Da ako krenem ekonomski, uh, baš mi treba velika ekonomska moć. Nije nemoguće, ali treba velika ekonomska moć. Ali ja imam danas jedan alat koji je savršen. Ja ću tim alatom što kroz plaćene, što kroz neplaćene, da kažem, pomagače, da unesem crv sumnje u ono što su osnovne vrijednosti zapada. Ja ću u zapadnog građanina da unesem sumnju da ta nauka ga laže i da će da mu stave čip koji će preko 5G tehnologije da ga prati jer je Bill Gates zainteresovan kad on ide u WC, a kad ide za dijetu vrtiće. Na taj način ja stvaram paranoju. Prema, stvaram paranoju prema onome ja što su najvažnije te koje na čemu se zasniva uspjeh zapadne civilizacije. A to je nauka, a to je tehnologija, a to je sloboda govora, a to je sloboda izražavanja uopšte i demokratski diskurs. Znači, umjesto da osvajamo države, razaramo društva. da bi u nekoj sljedećoj fazi je. ostvarili taj konačni tako cilj. Tako je. Onoga trenutka kada vi napravite takvu destrukciju, ako vi pogledate koliko ljudi ne želi da se vakciniše, koji vjeruju u teorije zavjere da je to nešto opasno, da je to nekakva zavjera Bila Gatesa ili već ne znam koga, a ne shvataju da bi moglo vrlo lako i mnogo zasnovanije da se napravi kontra teorija zavjere u kojem neko plasira sistematično takve informacije i ja bih rekao na bazi jednog iskustva od prvih nekoliko mjeseci, šest do osam mjeseci rada kada je počela pandemija, ja bih rekao da se radi o vrlo koordiniranim, vrlo dobro plaćenim, vrlo subtilno lingvistički i komunikacijono usmjerenim ovaj kanalima oko kojih se onda stvaraju i neki dobrovoljni. Na onom istom principu, znate, nek, mi smo sad krenuli, sad smo mi neki QAnon, jel? i taj QAnon treba da ima neka dva ili tri šiljka za tri ciljne grupe, oko toga se stvori gomila volontera koji žele da pripadaju nekom pokretu, koji žele da da vjeruju da oni mogu da na neki način da svate realnost malo bolje nego svi mi naivni budale koji puštamo da nas vakcinišu i da se kao, kao ovce na, sa nama, prema nama odnose. I šta se događa, kao prema ovcama, pardon, i šta se događa, događa se da ste vi u jednom trenutku stvorili jednu mašineriju. Ta mašinerija kapilaru, nema tu više odgovornosti za riječ. Za koju riječ? QAnon, kao jedan primjer, da se izmjestimo odavde iz, iz Crne Gore, da svijetom vlada sekta satanističkih pedofila koji žrtvuju hiljade djece u nekakvim ritualima. Znači, ako je nekome palo na pamet da smisli ludilo, onda ga je smislio. kaže, pa čakaj, ovo je baš prečerano. Ovo je od svih teorija zavjere, uključujući ono o reptilijancima. Znate teoriju za reptilijanci? Znam, da, da, E, uključujući ono o reptilijancima, ta je baš naj, najluđa. Međutim, ona u ovom trenutku melje ljudi. Čime objašnjavate da se to tako široko primi? Strahom, opet strahom. Pazite zašto. Mi se nalazimo, mi inače živimo na izvjesne živote i ne znamo kako se stvari događaju od danas do sutra. Vidimo da se cijeli svijet pred, na primjer, pandemijom ili pred neizvjesnošću budućnosti uopšte i da nema pandemije, je blokiran, stravljen, uplašen. Jel? I ja sam zajedno sa svima njima uplašen. Međutim, onda meni neko ponudi i kaže, ali svi ostali, svi ovi koji su uplašeni, ne znaju šta će biti sutra, ne znaju neke činjenice. Ja ću da podijelim tajne činjenice s tobom. Preko društvenih mreža. I te tajne činjenice će učiniti da ja kažem, e, ali ja ipak sam u prednosti, ja znam nešto što drugi ne znaju. I mene to umiruje. I ja želim očajnički da vjerujem da je to isti. Postoji li uopšte kao ideja ili da korak dalje pa kažem kao mogućnost se napravi nešto što važi za požare svaki požar kažu i najveće možete ugasiti čašom vode postoji li mogućnost da se ova pandemija nepristojnosti ludila e, govora mržnje koji hara društvenim mržama prije svega zaustavi tako što će se na izvorištu, u tim nekim centrima gde se kreiraju uh -huh. takve stvari, nešto napraviti. Šmrk i oh. svjetlo na njih uperiti pritisnuti. Um, iskreno rečeno ne znam odgovor na to pitanje. Mislim da bi to bio jedan mnogo radikalan zaokret. Gledali smo, dakle, recimo, koji... izvinjavam se, z dva sjajna документарца o tome kako su Rusi odradili to, recimo, i za Amerikance, ali i za nas. Mi smo im bili probni poligon 2015. 16. To su te fabrike trolova u Sankt Petersburgu. Dosta farme do... trolova. Fa... <laughs> da, farme, farme. <laughs> imaju, Bođu farme. imaju buksovci farme. u, svoje, u svom filmu ovaj, ovaj, te, kako se zove ovaj, pravde hmm. imaju pojam farme kamionđija". Da. Za ne pokojne nebojša yes. glogovac igra kamionđiju na farmi kamionđija. I sad, e u evo, evo jedna je prilike, recimo, ja sam jutro bio neoprezan prilikom brijanja i sad sam bio neoprezan prilikom dodirivanja nosa, iako potekne krv, idealno da je došlo do žestokog obračuna. O, izbredno... u studiju. <laughs> u studiju. <laughs> da, ali taj mehanizam je uh, prepoznat i objašnjen. Je li moguće da se sad uh, širenjem te priče na neki način dopre do svijesti Obična upravo, grđanina. Evo, upravo je ovo jedan od suštinskih primjera. I zašto je psihologija tu jedina? Ta ona može da ponudi ne rešenje, ali, kako da kažem, razumijevanje makar fenomena. Postoje instinktivni mehanizmi. Instinktivni mehanizmi su osnova, ono na čemu naša svijest počiva. Naša svijest je jedna sjajna stvar, jedna predivna stvar, koja je sadržana praktično isključivo u ovom dijelu mozga, i sadržano u 2% gena koji nas razlikuju od nama najsrodnije životinje. 2%. Da li u ta 2% može da bude strašno puno? Može, ali u 98% je složit ćemo se mnogo više. Tačno 49 puta više. Eto tako. Znači, znači šta, sa čim se suočavamo? Suočavamo se sa činjenicom da a, uh, svi oni komunikacijski mehanizmi koji se baziraju na instinktivnim i emocionalnim stvarima, koji su nama urođeni, koji su nama defaultno podešavanje, uko, mogu da budu mnogo lakše upotrebljene i zloupotrebljene nego bilo kakav poziv na razum. Nego bilo kakav poziv na razum. Onoga momenta, šta je bila prekretnica u ljudskoj civilizaciji, po to u zapadnoj civilizaciji? Tačka u kojoj je kolaboracija, saradnja između ljudi postala bitnija od kompeticije od ubijanja i onaj. Toga momenta nastaje jedno, jedno strašno važno, ali sve do tog momenta, kroz istoriju čovečanstva, mi imamo da je ubijanje i kompeticija najvažnija aktivnost, par excellence aktivnost ljudskih bića. Nažalost, nama je 90% istorija da. i 98% materijala u istorijama bitka do bitke. A sad vidite još jednu dodatnu stvar. I u Njemačkoj isto bitka do bitke, da ja se razumijemo. I u Austriji, i u Francuskoj, i u Italiji. Znači, ljudska civilizacija je istorija ratovanja. Ali, šta je razlika između Crne Gore, kakva god ona bila kroz vjekove, zvala se ovako onako bila volika ili volika, što vi u Francuskoj imate vojsku koja ratuje. U Njemačkoj imate vojsku koja ratuje. U Crnoj Gori imate stanovništvo koje ratuje. Teorija o naoružanom narodu. Tako je. Ja kasnije u socijalizmu. Fascinantno je da sam ja upoznao ljude koji su bili teroristi, lijevi teroristi u Italiji. Kad sam tamo živio, upoznao sam ljude koji su bili članovi crvenih brigada, Lota Continua i tako dalje. onda su mi oni pričali da su oni imali šapirografisane materijale koje su dijelili, koji su trebali da uh, o trinastojurskom ustanku kao jednom potpuno nevjerovatnom fenomenu koji <laughs> i oni su se nadali da će ako svate dovoljno trinastojursku ustanku u jednom trenutku italijanski narod da se digne sav i da zbaci fa, ovaj stazama crnogorske revolucije <laughs> <laughs> tako je tako je Zašto je to bilo moguće u Crnoj Gori, a verovatno nije moguće bilo gdje drugo? Mi danas govorimo o načemu što se zove Gene Culture Coevolution, ili koevolucija co između genetike i kulture. Kultura koja se kroz istoriju razvija na određene načine, utiče na to kakvi smo mi genetski. I ta sklop je nešto po čemu možete da na neki način prepoznate neke tipičnosti nekog ambijenta, recimo u ovom slučaju pričamo o Crnoj Gori. Šta se događa ako vi konstantno ratujete? Vi morate budete nasilni. Morate budete nasilni. Jer to je preželjavanje. Ne smijete da budete previše hrabri. Jer je to preželjavanje. Previše hrabri znači mrtav. Ne smijete da budete mali. Nemoš kontrolu rizika. Tako je. Ne smijete da budete mali i sitni. Iako živite u podneblju u kojem su svi okolo mali i sitni, od Pirineja do, do Rumunije i Grčke, ali mi smo izuzeta. Mi smo na nivou Norvežana i Danaca. Čast izuzetcima. Jel? A, ne smijete, jer opet je to pitanje preživljavanja. Samo da vam kažem, Nova Kramov, recimo, nije bio obdaren centi, centimetrima, ali Bije peča, mi imamo On izrazi je. za takve. Peča. Odlično, odlično, odlično. I mi možemo i spravom se ponosimo na takve ljude. Ali takvi ljudi koji su tada u tim uslovima bili stvarno heroji i koje smo mi morali da i imamo pravo kroz istoriju da im damo mjesto i tako dalje, to nisu ljudi koji nam trebaju danas. Danas nam treba neko ko ima znanje, ko ima inteligenciju, ko ima sposobnost saradnje, ko ima mogućnost empatije, To su sve stvari koje mogu jednu po jednu da vam argumentujem kroz istraživanja, da mi, nažalost, nema. Nastavit ću da se borim protiv uh, obezkarabrojećih <laughs> poruka koje sad je... <laughs> Evo, ako mogu, jedan primjer. <laughs> Može, ako mogu, jedan primjer. Imate nešto što se zove uh, World Giving Index. Ja sam ga vrlo često pominjao u medijima. World Giving Index je uh, istraživanje koje sprovodiju preko 130 zemalja svijeta u kojima se mjeri koliko smo mi kao kultura, znači ne nacije, jer bi to opet bilo koja nacija i tako dalje, nego kult, kao na ovom prostoru, koliko smo mi skloni da pomognemo drugome, a da nam taj ne može na neki način vratiti na trak. Ja mislim da je to potpuno nezavisno od nacionalnog osjećaja. A to se zove, ako ćemo pravo, u našoj kulturi čojstvo, jel? Ja. Yep. E pa, ne znam da li ćemo djelovati onaj, ali smo iz godine u godinu tu oscilujemo nekih 10-15 mjesta, više manje, ali cirka od 120. do 130. mjesta. Prepisali su nas umeđu vremenu drugi, a mi smo napuštili svoje tekovine. A da vas pitam, da ste u ratu, u ratu, i da treba da ubijete nekoga i držite mač u ruci, da li vam je empatija od pomoći? tima što ćete povestiti, taj čovjek možda ima djecu, možda ima možda ima neke svoje muke, ljubio, zaljubio se u nekoga. Ne, nego motkini glavu što prije će tebi da leti. I vi imate selekciju kroz istoriju, koja nije samo na vojnoj populaciji, nego na cjelokupnom stanovništvu, ljudi koji pokazuju izostanak empatije. Jer je to pitanje preželjavanja. A danas imate ekonomiju koja se zasniva isključivo na kolaboraciji. Za koju vam je empatija jedan od najvažnijih mehanizama koji možete da imate. Dakle, bez obzira na sve. Ja mislim da, da bitka nije i ne smije biti izgubljena nije. za povratak. Nije. Pratim, pratim vas i vašim uh, rječnikom bih otprilike formulisao svoje pitanje. Za povratak ne na genetski kod, nego na on ono što smo kroz vijekove kao dio svoje kulture uspjeli da pretvorimo u jedan način ponašanja u jednu gotovo opšte prihvaćenu vrlinu, koja najpojednostavljenije, rečeno, može da se izrazi u tom. O, ovako. Muškarac, ali baš nikad ne psuje ženu, recimo. Ne psuje ni, ni drugoga muškarca, nego ga izazove da se potuku, izazove ga na dvoboj. Tako rade ljudi. To, to je vrijeme koje ja pantim. Tako se doskora živilo. Ja znam da je to i u mom zavičaju bio model ponašanja. Neću reći zbog uh, nekih uh, drugih opasnosti koje bi to... Za koga je važilo da laje? S čim se to povezivalo? I to je ružno. Ali psovka nije išla uz muško. Pogotovo ne uz ni, nekoga ni podrži do još, sebe. Nije u žensko još manje u ženskoj. Okay. <laughs> ali, <laughs> nije išlo uopšte. Sad vam govorimo... <laughs> ali dakle da muško psuje ženu, to je dno, to, to, to taj čovjek bi bio prezren izopšte. Sad se utrkuju, fale se time, kače na, na, na šta, na zidu. Prave majice. Na, na, prave majice. E, ja, ja ne mogu jednostavno da vjerujem da smo mi za sva vremena izašli iz ove faze, Nismo. kad je zaista ta jedan, jedan logičan red stvari postojao i da smo ga izgubili za sva vremena. Nismo ga izgubili za sva vremena, ali vam kažem da su kako da kažem, e, imate piromane, imate vatrogasce. Ajde da koristimo ja, ovo. Da, zvojite sam vatrogasci. Recimo. Ali, između, u borbi među piromana i vatrogasaca, u prednosti su piromani. Piromanu je dovoljno u jednom trenutku da baci šibicu sa strane. Ja, ali na kraju uvijek pobjede vatrogasci. O! Znači, prije ili kasnije vatrogasci pobjede. Tako je. I ja se slažem, jer je... Jer je tekovina civilizacijska, odnosno, odnosno proces u kojim, koji se odvija u, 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 društvu, u ljudskoj civilizaciji uopšte, jedan proces progresivne pacifikacije. Ja bi pozvao bilo koga koji je ole zainteresovan za malo intelektualniju raspravu od ove naše na tu temu. Koju ne treba pocijenjivati. Koju ne treba po... pocijenjivati. A naravno što smas... ovaj, ovaj je njenu društvu da Ali ova je, ova je malo intelektualnija koja ja govorim. Zove se bolji anđeli um, um, ljudske prirode. I to je knjiga uh, Deniela Ovo gde um, Stephena Pinkera, uh, profesor na Harvardu, jedan vrlo interesantan intelektualac, fascinantan koji na neki način argumentuje da je istorija ljudske civilizacije u stvari jedan konstantni proces pacifikacije, umirivanja, dranja, psovanja, ubijanja i idenja ka sve većem konstruktivnom i kolaborativnom procesu. Da li onda zato postoje sve zakoni, zato ljudi da donose zakone i da li, represivni aparat da isprovodi. Tako je. I zakoni su u stvari bili način da mi možemo da oslobodimo naše odnose za kolaboraciju. Ako postoje zakoni, ja ne moram puškom da dokazujem drugome šta je istina, šta nije, nego postoje zakoni, postoje i sudstvo, postoje. Međutim, ajde da kažemo istinu. Takvi sistemi funkcionisanja u Evropi postoje zadnjih više stotina godina. Ako gledamo kako su funkcionizali zakone, recimo u Staroj Grčkoj, onda postoji više hiljada godina. Jel? U većoj ili manjoj mjeri. U Crnoj Gori ste vi do skoro imali da policiju praktično ne imate, do skoro govorio sam znači, u Vrijeme kralja Nikole, praktično. Skoro da policiju policija... Dobro, niste dobro, njegoš je, njegoš je perijanike ovaj, uh, uveo. Nije to baš predaleko sudstvo, predaleko. Sudstvo je bilo u povoju. Znači, od čega je zavisilo vaše regulacije odnosa sa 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 komšijom? Prvo od pri, um, kodeksa časti. Kodeks časti je bio u stvari jedini koji je regulisao. A drugo od toga koliko vi imate muške đece i pušaka. Jer to vam dođe kao da imate dobrog advokata na sudu. <laughs> Šta je, šta je, šta je ova i, i a je li moguće, stvarno, ne, nema smisla kako vrijeme brzo prolazi, ovo <laughs> je čisti bezobrazluk, kao što je a, čisti bezobrazluk, recimo, to o čemu mi pričamo od početka, ali kao što u zakonima postoje kvalifikovani oblik krivičnog djela, mm -hmm. stvarno je nevjerovatno da se ispostavi da dio te, tog polu svijeta, da opsuje malo ja. Mm moram reći, od početka se to pojavlja, ja sjećam tih blogova, neđe prije 15-20 godina, uvijek mi je prva slika bila kad sam čitao te komentare, kad sam, davno sam to batali. To mi je lično, da vidim čovjeka koji pobjegne doma, ugasi svijet, ali računar i onda kuca, pljuje svakoga, mrzi onako. E, ali da se vratim ovom završnom pitanju konstataciji šta je kvalifikovani oblik ovoga? Kad vidite, da recimo me, me među tim govornicima mržnje, da ne kažem zaista lajavcima, mm uh -hmm. -huh. taki čovjek koga je neka partija tamo prepoznala kao svog istaknutog predstavnika, toliko istaknutog da mu da neko visoko mjesto u nekom, u nekom preduzeću, ajde, ne, neću bliže od toga. Nebitno je, potpuno bitan je fenomen. Uh -huh. Dakle, i jedna takva osoba nedostojna po crnogorskim standardima dobar dan na ulici da se kaže kako je suprotno od aksios <laughs> nedostojna <laughs> kako ne znam kako se na grčkom kaže Morat ću, vlada Jovanovića dobro. dobro, E, taj taj sad postane glavešina čovjek I, I, to pokazuje koliko smo iščešeni bosan ili koliko smo se u nekim aspektima vratili na ono što su Fabrička podešavanja. Fabrička podešavanja. Znači, ja bih volio da kažem, sad je to neki specifično crnogorski fenomen. Nije on je poznat kao fenomen i samo je pitanje što jake civilizacijski krugovi imaju koliko toliko, makar intelektualne te krugove, koji koliko toliko, ne mojmo precijeniti nigdje njihovu težinu, ali koji koliko toliko mogu da prave neku vrstu ovaj e, ograde prema tome. Britanci imaju dom lordova. Dom lordova je onaj koji treba da, kao gornji dom parlamenta, da razmišlja malo o tome šta ovi koji biraju svaki četiri godine, koji mogu da budu svakakvi divljaci, da se razumijemo, i vidjeli smo da su bili, i mogu da budu podjeti u uticajem raznih centara koji nisu u interesu britanskog naroda i vidjeli smo da su bili, pa čak ni dom lordova nije uspio u tom trenutku da napravi neku vrstu jedan nevjerovatan intelektualni ambijent. Zemlja koja je, da kažem, koliko je bila i začetnica imperializma, u toj mjeri je bila začetnica i slobode govora i svih tekovina današnje moderne ciljezacije. To je najozbiljnije birokratije na svijetu bez konkurencije. Pa je poklekla u jednoj određenoj mjeri. Ksenofobi, mržnji, mi, mi oćemo sami, nećemo mi s vama i tako. I došlo je do onoga do čega došlo, je došlo. Francuska Francuska revolucija, buržoaska revolucija, svašta nešto. Pa imate fenomen oko kojeg se mnoge koplja koplja lome, Charli Hebdo. Da li je to sloboda govora ili je to vrijeđanje? Da li je to nešto što bi trebalo da kažemo, čekajte, čekajte, moramo da im garantujemo pa šta god to bilo? Ili da se držimo pravila, tvoje pravo da mašeš rukom završava tamo gdje počinje moj nos. Eto tako. Eto tako. Za vrlo, je, ja uvijek, teško, vrlo je teško tu da se razumijemo naći gdje tačno se završava moj pokret a gdje počinje nečiji nos. Ali ono što znamo to je da bi bilo pametno da smanjimo mahanje. Nezavisno od noseva koji su oko naših ruku. Kada ste videli to dritan? <laughs> Mislim da to treba da kažemo pre svega svima nama. Ovo, ovo je zaista bio što nije, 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 bila politika. Ali, evo, sad prostor ne mogu da... da, da... <laughs> Zato što gestikulira ne, da, puno rukama. Da, ne, ne. Nego, nego, strašno je ružno. strašno je ružna poruka. Ako postoji neki uh, ministar u toj vladi prema kome ja želim da imam benevolentan odnos, to je ta ministarka uh, Srzentić. I, i, i njoj se vidi stvarno da, ne, nema ničega zlubnoj. Ali, teško je odbiti na nesnalaženje kad ćutiš 11 mjeseci na to što proizvode razne me, štenare медији u Crnoj Gori i onda se glasneš povodom jednog koliko god da on može biti, ne mora biti sporan, nebitno, ali hiljadu puta si imala hiljadu razloga više da, da reaguješ i nijesi i sad se jednom oglašavaš kad je Nisam... tvoj čopor zaknuo. Ta vrsta analize, A to je institucionalna reakcija. Ja već, reakcija. Ja već deset godina u takvu vrstu političkih razgovora ne ulazim. Ne zato što ne, ne, ne zato što ne mislim, nemam svoje ne, mišljenje. Izvinjavam se, dakle, samo moram da, Dakle, nije bi ni na kraj pameti bilo sad da vas ulačim u politiku. Nego samo govorim o tom fenomenu koliko je važno da institucije pokažu da su pravedne, principijelne, da znaju da budu nepristrane, što bi rekli braća Hrvati bez ovog drugog S, Uh, Ovo težava posao dodatno. Ja bih, dodatno. recimo, to zagledao sa ovakve točke gledešte. Ako vi imate uh, reality show tipa Veliki brat, pa uvedete ljude tamo, pa oni nemaju baš nekakav zajednički cilj, nemaju nikakav zajednički cilj, oni prirodno, čak i da nemaju neki cilj da dobiju neke, da pobijede u nešto tome, oni se između sebe pokolju. To je prirodni, prirodno stanje. Prirodno stanje. I mi gledamo kako se ljudi kolju, jer je to takođe nama prirodno stanje da pratimo kako se razvijaju odnosi. Međutim, onoga trenutka kada bi ta kuća velikog brata ili neke druge tamo farme, nemam pojma čega, bila angažovana na jednom zajedničkom cilju, koje je pitanje života ili smrti, ili koje je pitanje velikog za ostatke, koje je pitanje nečije bolesti ili tako nešto, onda bi svi oni koji se među sebe sad svađaju oko toga ili ovako ili onako ili bolji ovaj pjevač ili ona i tako dalje, oni bi imali neki svoj pravac. Ono što je osnovni zadatak bilo koje političke moći u Crnoj gori je da nas okupi na onome što je zajednički cilj. Jer naći razlike je vrlo jednostavno. Naći razloge za mržnju je vrlo jednostavno. To, je, to može bilo ko. Ali onaj koji stane i kaže, čekajte, čekajte, prvo, mi ovdje se nalazimo u jednoj situaciji da smo u globalnoj kompeticiji. Mi ovdje živimo dobro ili loše, onoliko koliko živimo dobro ili loše, i takmičimo se ne više sa Albanijom i sa Hrvatskom i sa Bosnom i sa Srbijom, nego sa cijelim svijetom. Gdje će poći investicija, gdje će poći, gdje će ti poći turisti i tako dalje. Njima je cijeli svijet sad dostup. I u toj trci ne može da bude dobro je to, ajmo malo da se, da se zeznamo ko se kako krsti ili tako nešto. Moramo da se bavimo stvarima koje su pitanje preživljavanja budućih generacija. Ili će te generacije, kao što se desilo zadnjih godina, kao što se meni desilo, kao što se mnogim mojim drugovima desilo, da bježe, da bježe odavde. Ja mislim da znadući, kako se to naučno kaže, Može dalje obaveze, vi morate bježati iz studija. Tako je. Strašno sam inteligentan, ukapirao sam da držite sad namjerno malo naprijed. <laughs> jer, jer je ne, ne razlika ne jedna, dva, tri minuta između njega i ovog na kompjuter. Veliko hvala za gostovanje na anteniju. Hvala vam na poziv. Radio Ezi, bilo mi je zaista zadovoljstvo. Trčeći da odjavim, da zahvalim i vama sad poštovani slušalci, kasnije poštovani čitalci i poštovani gledalci i da vam onu standardnu odjavnu poruku da ne mijenjate frekvenciji, da čitate naš portal jer je to najbolje za vaše mentalno zdravlje i dobru informisanost ili najbolju moguću informisanost dopunim Boga mi za vaše čojstvo. E sad, doviđenja, čujemo se u ponedjeljnika.